Patrolne šape ti priskaču u pomoć kad nevolja se javi i u problem opasan. Ryder je sa svojim timom tu da spasi dan. Patrol, Rumble, Chase, Rocky, Super Sky su tu za divin čas. Patrolne šape ti priskaču u pomoć. Sky, imamo problem. Slušam, Rajdere. Mnogo dece. Naših malih drugara evo već danima kod kuće. Pa šta da uradim? Možeš li da im pošalješ video podrške ispred svih patrolnih šapa? O, naravno da mogu. Vrlo rado. Draga deco, znam da vam je sada svima jako teško što ne možete da se igrate napolju, da budete sa svojim drugarima, da viđate svoje bake i deke. Znam, ali izdržite. Osmislite nove igre kod kuće, čujte se sa vašim drugarima preko video poziva, recimo, vežbajte i dobro jedite. Puno voća i povrća. Najbitnije je da budete dobro, jaki i nasmejani. Znam da je sada teško svima nama, ali sve će ovo proći. I kada se ovo završi, idemo zajedno napolje da se igramo, učimo i rastemo. I naravno, u nove pustolovine patrolnih šapa. Ne brinite, bit će sve u redu. Patrolne šape su uz vas. Ova kuca mora da leti.